Da li se sećate hobotnice Paula? Ova životinja je pre 12 godina predvidela rezultate nemačke reprezentacije na svetskom prvenstvu, kada je, podsjetit ćemo, Srbija pobedila Nemačku 1-0. E, da li će svet dobiti novog Paula iz Srbije? To ćemo proveriti ovog jutra. Milice, hobotnicu nemamo, ali koga imamo? Ti držiš to, vidimo, na ruci je neko. Upravo tako, Miloše, na ruci je naš Hari Soko koji će ovog jutra nama pomoći da saznamo ko će pobediti ove noći u utakmici između Srbije i Brazila. Sa nama je ovog jutra i Kristijan Ovar, biolog iz Beozoovrta. Kristijane, dobro jutro i pre svega hvala vam što govorite za jutro na prvoj. Evo, Hari je već uzbuđen, on jedva čeka da nam kaže ko će pobediti. Kažite nam da li je Hari do sada predviđao rezultate i kakve su prognoze bile, da li su bile tačne? U principu imao je već svoje nastupe, znači nije mu prvi put da je pred oštrim okom televizije. I u suštini, koliko on dobro predviđa prognozu, ja ću vam ostaviti da zaključite sami. Ono što je, zašto baš Soko, pričali smo oko toga pre uključenja, a ne Orao, pa vrlo jednostavno, Orao će naravno navijati za Orlove, bio bi pristresan, a Sokolovi su nekako malo umereniji u tome da budu pristresni i ne daju se kupiti za šaku kikirikija kao slon. Tako da ćemo da vidimo šta kaže Hari. Mislim da svi gledaoci gore od želje da vide kako bi to izgledalo. Ono što je samo zanimljivo dodati, ovo su fantastične pričice koje radimo u saradnji sa kolegom Zoranom Trajanovskim, koji radi ovde kod nas kao sokolar. Inače je uzgajivač ove vrste i jako dobro rukuje sa njima. Vidimo da Hari već jedva čeka da poleti. A ako se pitate, ovo na nogici je za slučaj da Hari odluči da nas prevari za prognozu i pobegne negde, onda da možemo preko radio odušiti jača ipak da ga nađemo. S obzirom na to da znamo da mnogo životinja imamo ovde u Zoološkom vrtu, da li imamo neke koje nam dolaze iz Brazila možda? Naravno, imamo i brazilskog tapira, ali oni hoće da se podmite sa bananama, tako da smo rekli nema ništa od toga da Brazilci za druge Brazilce kažu kako će da pobede. Upravo tako, Kristijane, ništa, evo sad će meni gospodin Zoran da pomogne i da pustimo našeg Harija da vidimo šta on kaže, ko će večeras pobediti. Evo, Zorane, samo šta je potrebno da uradim? Da otvorim ruku, je li tako? I da ga pustim. E pa, Hari, donesi nam sreću. Šta da ti kažem? To je to. To je to. Jel možemo sada do Harija da odemo? Evo, Anđela, Miloše, vidimo šta je Hari rekao ovog jutra. Srbija prema njegovim prognozama dobija ovu utakmicu. Kristijane, šta smo beše ono rekli? Koji će rezultat biti večeras? Pa ja se nadam da ćemo mi uspeti da damo bar dva gola, mada, ove, kako kažu kolege, neki bi se radovali i jednom. U svakom slučaju, Hari predviđa pobednika, a ja držim fige da sve prođe kako bismo mi to stvarno voleli. Upravo tako. Hvala ti, Kristijane, mnogo. Čekaj, Zorane, hvala i vama. Hari, hvala i tebi. Eto, Anđela, Miloše, videli smo Harijeve prognoze. Nadamo se da će se one i obistiniti. A Orlovi, ukoliko nas gledate, čujete, srećno Srbije, naravno, kao i uvek, svim srcem uz vas. Jeste. Bravo za Harija. Orlo je dva puta overio našu zastavu, tako da nadamo se da će biti kao 2010. Soko, soko. Soko, da, da, da. Hvala mnogo, Nadamo Milice. Se.